pričamo sa našim narednim gošćama. One su sve učenice osnovne škole Bratstvo i jedinstvo iz Pančeva, a nedavno su bile u Slovačkoj na jednom veoma specifičnom kampu. O čemu se radi, reći će nam one. Dakle, sa nama ovoga jutra Andreja Kolarik. Andreja, dobro jutro, dobrodošla. Zatim Valentina Čirjepok. Dobro jutro, dobrodošla. I Laura Lismajer. Laura, dobro jutro i tebi, dobro nam došla. Hvala. Dakle, devojke, bili ste u Slovačkoj, kako ste mi rekli, 12. 13. zapamtila sam da je do 19. augusta. Od 11. augusta do 19. E sad mi recite zašto ste bile tamo i po čemu je zapravo ovaj kamp bio specifičan u Slovačkoj i tamo, koliko sam ja shvatila, bilo je vaših drugara iz velikog broja zemalji sveta, tipa i Amerika i Kanada i Nemačka i Francuska. Šta ste radili na kampu? Ko će prvi? Andreja, izvoli, hoćeš ti? Pa, radili smo svašta. Celog dana smo imali organizovane neke aktivnosti i stvarno bilo je dosta zanimljivo. Hoćeš ti da mi kažeš, Valentine, šta je tebi bilo najinteresantnije ili da mi pomeneš koje su to aktivnosti? Pa, najzanimljivije su mi bile sportske igre i vodene igre. Dobro. Tamo smo bili podeljeni u timovima i svaki tim se takmičio protiv drugih timova. Animatorke koje su tamo radile su nas polivale dok smo mi radili izazove. Kako je to izgledalo, molim te mi objasni? Pa bili smo na nekom polju malo u sklopu tog hotela i naspram timova su bili poređene kantice sa vodom. I prvi izazov je bio da mi sunđerom idemo do te kante sa vodom, umočimo ga, vratimo se i sipamo u čašu. I mi dok smo to trčali i kad stignemo do kante, nas animatori polivaju vodom. Aha, i to onda, a pretpostavljam da je u Slovačkoj bilo veoma toplo u avgustu, pa vam je to malo i prijelo, tako? Da. Da. Dobro. Laura, šta se tebi najviše dopalo u kampu? Pa, u kampu mi se najviše dopalo kada smo išli na izlete i tamo smo išli na jedno, kao recimo, neko brdo na kojem je bio neki zamak. Je to pravi zamak ili kakav je to bio zamak? Pa to je bio kao zamak koji malo je propao, ali još ima njega. Ali onako napušten je, tamo niko ne živi sad. Pa da. Ali onako zamak, pa onda kad vidimo zamak, tu onda obično nastanu neke interesantne priče. Svaki zamak ima neku tajanstvenu priču, ali tako bilo. E sad, ko je vas vodio i da mi kažete u kom gradu ste vi zapravo u Slovačkoj bila? Pa vodila nas je nastavnica Slovačkog, a bili smo blizu Banske Bistrice. Vi zapravo idete fakultativno, pohađate časove slovačkog jezika u okviru vaše škole, pa je to i bio uslov da biste mogli da idete na ovaj kamp u Slovačkoj. Da li ste vas tri po prvi put bili u ovakvom kampu? Da. I ko vam se najviše dopao? Da li vaši vršnjaci iz Amerike? Kako oni žive? Ste pričali o tome? Ili vaši vršnjaci, ne znam, iz Nemačke, iz Francuske? Bilo razmjene mišljenja i iskustava u tom smislu? Pa, i svi ste pričali na slovačkom, ili tako? Pa, većinski, da. Jel oni znaju? Vi znam za znate, prepostavljamo. Da, kako znaju. Mali Amerikanci znaju slovačko? Da. Znaju, dobro. E, dakle, kako izgledala ta razmena iskustava sa njim? Pa, prvo su nas podijelili u timove i razmešali sa drugom decom iz drugih država. Znači, vi ste bili tim iz Srbije, ili tako? Niste bile zajedno, nego ste bile svako u svom timu, dobro? Da. I onda dok smo imali uveče neke takve aktivnosti po grupama, smo pričali kakvo je vreme kod njih i šta se sve tamo radi. I šta si ti mogla, Valentina, zaključiš? Koliko se vaš život, odnosno naš život ovdje u Srbiji, razlikuje od njihovog života, razlikuje? Pa dosta se razlikuje. Dosta. Mada sad nisam imala baš dete iz Amerike, imala sam iz Rumunije i iz Engleske. U Rumuniji je dosta drugačije i tamo isto toplo i tamo gde žive, odakle su došla deca, tamo se mnogo radi i stalno se ustaje dosta rano da bi radili i po ceo dan rade tamo. Dobro, onda svakako ovdje kod nas ipak malo bolje. Pa, mi imamo izuzetno slobodni tim. Kako je izgledao, Andreja, tvoj tim? Moj tim, pa tu bila sam ja iz Srbije, bila su deca iz Rumunije, iz Nemačke i Ukrajine. I po meni tim je bio baš ono, okej.
Svi ste se lepo složili. A Laura, ko je bio sa tobom u timu? Pa sa nama su, ja iz Srbije ja sam bila, onda bili su iz tri devojčice iz Rumunije. Svi ste imali tim iz Rumunije, devojčice iz Rumunije, dobro. I bilo je jedan dečak iz Engleske, jedan iz Kanade i jedan iz Ukrajine. I kako živi taj mali Kanađanin? A nije baš mali, nego je... Malo je veći. Dobro, kako živi taj Kanađanin? pa on je došao sa dve sestre i ja i moja drugarica koja smo bili u sobi zajedno, igrali smo se sa najmlađom devojčicom na celom kampu koja je isto iz Kanade i njegove sestre, tako da rekli su da tamo je jako hladno. Aha, tamo je hladno. Znači, da. I onda njima prijelo to što je u Slovačkoj bilo toplo. To je bilo toplo u Slovačkoj tamo? Da, yes. Bilo je jako. Bilo jako toplo. Na kraju ovog kampa svaki tim je imao zadatak ili svaka zemlja, sad ćete to da mi objasnite, da se prezentuje. Šta je bilo, zemlja ili tim? Šta trebalo zemlja. Da pravi? Zemlja. Znači da deci iz Srbije, vas je bilo 12 u Slovačkoj na ovom kampu, kako ste se predstavili, čime ste se predstavili? Predstavili smo se folklorom i našom himnom Ponad breži, konjik beži. I solo pevanjem, Andraja je pevala. Lepo. Je li se to njima dopalo? Da. E to ste zapravo vi trebali da predstavite to kako Slovaci u dijaspori konkretno žive u Srbiji. To je trebalo da se tako predstavili? Pa svako treba da predstavi neku svoju zemlju na neki način. Neki su pevali tipa himnu njihove zemlje ili tako nešto. Aha, a vi ste odlučili da to bude malo nešto po čemu smo mi onako zaista karakteristični, svi mi koji živimo u Srbiji, to je taj folklor koji nas zaista krasi. Je li im se to dopalo, je li ste se oduševili na to? Laura, jesi ti išla na glumačke radionice s obzirom da je bilo i njih, a ja znam da ti voliš da glumiš. Pa... Jesi bila ili si išla na neke druge aktivnosti? Pa išla sam na sve aktivnosti. I je li imaš neko koja tebi... Od svih tih bilo onako najinteresantnije. Pa sve smo bile su odlične i nemam omiljeno. A hoćete mi meni da kažete da li biste vi volili da ponovite ovaj odlazak u Slovačku, da ponovo budete deo kampa, jer verujem ste vi sastakle i neki prijatelji iz drugih zemalja sveta, pa da možete da se čujete, da komunicirate, da se možda i vidite. Nikad ne znaš, Andreja, odiš u Ameriku, nađeš samo prijatelje iz Amerike kog se upoznalo u kampu, recimo. Je li je bilo i toga? Bilo je. Da. Jeste ostali u kontaktu? Da. Jesmo, da. Dobro. I ono što je meni zapravo najinteresantnije iz cijele vaše priče, to Valentina, kako si ti rekla, vidi se to kako deca vašeg uzrasta žive u nekim drugim zemljama, kako su negde slični životi, negde malo različiti, kako je negde hladno, negde je više toplo. Jesu onda mali Kanađani uživali, ja kaže mali, nisu svi bili mali, sa obzirom da vi niste tako male. Je li njima onda prijelo to toplo letnje vreme u Slovačkoj? Jeste. Kao što bi nam prijelo sad malo više tog osveženja u Kanadi. Dobro. Ono što je meni interesantno, jesi radujete što počinje nova školska godina za koji dan? Laura, koji razred ćeš da kreneš sada? Ja ću sada da krenem u 5. razred i jedva čekam da vidim kako je to s novim nastavnicima. Aha, da, sad znači ostavilo vas je, odnosno završili ste s učiteljicom, sada prelazite nešto novo. Andreja, ti si učenica 8. razreda, dakle maturant ove godine. Kakvi su planovi, da li razmišljaš o tome? Razmišljam, da. Koju školu bi želela da upišiš? Muzičku. Znači ti si onako umetnička duša, pravo. I rekla si mi sviraš violinu, tako. Valentina, što se tebe tiče, koji ti razred upisuješ? 7. Ti imaš još 2 vremena, tako da sasvim dovoljno vremena da možeš da odlučiš šta je ono što želiš da upišeš. Jer se vas dve radujete što krećete u 8. odnosno 7. razred? Pa, malo. Biće tu, je li bilo prilike da se čujete sa svojim drugaricama, da se viđete sad preko raspusta? Znači, ostali ste u kontaktu. Da. Ili uvek je lepše kada se vidite uživo. Po tome sada se priča, ceo raspust treba se ispriča koje što od vas radio. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme i došli danas u Buzinje uz televiziju Pančevo. Želim vam uspešan start nove školske godine i da pre svega uživate u školi sa vašim vršnjacima. Hvala.